poslušajte mene, ništa drugo. Molim? Samo poslušajte mene što sam kazao, nemojte ući. Ajde mi samo objasnite zbog čega televizija N1 ne može, a sve ove televizije mogu da uči. Molim vas, treba mi objašnjenje. Gasite kameru. Neću ugasiti kameru, ja vas sad pitam zbog čega televizija N1 ne može da uči. Samo pustite mene da radim svoj posao. Šta je vaš posao? Da ne date medijima... Da čekajem gosta. Oprostite, televizija N1 je došla kao i svi drugi mediji da isprati ovaj događaj. Zbog čega nam izvoljivate da uči? Ugasite kameru. Neću mu ugasiti kameru, odgovorite me, molim vas. Morate imati objašnjenje zašto nas ne puštate unutra. Blagoslovi, ja sam se rešio na hranu. Da ne možete ući u portu hrana. Je vam dovoljno to? Da televizija N1 ne može ući u portu hrana. Dovoljno to? Nije mi dovoljno, treba mi objašnjenje. Zbog čega? Kako možete da birate koji mediji mogu da uđu, koji ne mogu? Ne biram, ja vjerujem to. A ko bira? Ko je odlučio da ne možemo ući kao televizija N1 da ispratimo ovaj događaj? Slobodno, imate prostora. Evo, desno snimite. Gospodine, ili zavidite kamere? Samo se malo dajte da prođu. Ne, ne možemo da se pomoći. Samo malo, hvala vam. Sad čekat ćemo mi predsjednika pokrajinske vlade, pa ćemo pitamo zbog čega ne možemo da ući. Može? Dobro nam došli. Ja, dobro. Da si pitala ovi... Oprostite, moram da vam kažem da nam sveštenik ne dozvoljava da uđemo unutra da isprotimo. Možete da nam pojasniti? Sam izvolite, to ništa. A možete da vam zbog čega televizija da ne može da uđe u portu crkve da zabeleži godišnicu rata? Hvala, dobrodošli. Možete da nam pojasnite zbog čega ne možemo da uđemo u portu? Hvala, Ivana Parasos, hvala. Gospodine, možete da nam pojasnite zbog čega televizija N1 nije dozvoljeno da uđe u portu? Mogu kad ugasite kameru? Ne, nećemo ugasiti kameru, zato što nam treba zvanično pojašnjenje. Mora da se na zvanično obratite. Izvinite, vi ste sekretar partije Bačke, molim vas da nam date pojašnjenje zbog čega samo nama, pored svih drugih novinara i kamera, nije dozvoljeno. Zato što se samo vi ponašate na način koji se ponašate. Kako se mi to ponaša? Pa pogledajte vaše objave o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, dovoljno vam je da sagledajte svoje ponašanje, ne moram ja objašnjavati. Kakve su naše objave o Srpskoj pravoslavnoj crkvi? Vama ako nije po volji ovo što vam nije dozvoljen ulazak u hram, izvolite se obratiti pismenim putem i dobit ćete objašnjenje. U redu? Da li ste, kako možete da pravite takvu vrstu razlike između drugih medija i nas? Da li je ovo javni događaj? Da li je ovo javni događaj? Da li obeležavanje rata nešto što je od javnog interesa? Kako da ne? Kako onda možete da birate ko će od medija to da prenosi, ko ne? Ko to ocenjuje? To vi ocenjujete? Da mi imamo pravo u našem prostoru da procenimo da li vi to radite ili ne. A da li vi možete da zabranite bilo kom građaninu da uđe u portu crkve, pošto... Da li možemo? Da. Možemo. Ovo je naš prostor, nije vaš prostor. To nije prostor građana Srbije? Nije. Ovo je prostor Srpske pravoslavne crkve. Kako možete praviti razliku među medijima? Ko ima pravo da izveštava nečemu što je od javnog interesa? Mi ne pravimo razliku, mi samo želimo da ovde protekne sve u miru. Nažalost, vaša televizija do sada nikada nijedan naš događaj koji smo organizovali nije prikazan na taj način da imamo protekao u miru. Tako da vi nemate ovde šta da tražite. Nijedan događaj nije prikazan nijedan, da je protekao u miru? Nijedan. Kažite Absolutno mi kakva nije. Vi saopštenja pišete na svom sajtu, vi ih potpisujete. To se vas ne tiče, ako nazivate kolege sa televizije 1 i drugi. To nisu moji kolege. Ja kažem moje kolege sa televizije 1. Ne znam, ja nisam pisao. Ja nisam pisao. Vi potpisivali lično na sajtu partije Bačke. Recite. Na šta mislite konkretno, recite to i to. Gde vrlo često spominjete šta, kao konkretno? Američku televiziju strane plaćenika. Pa valjda je to svima jasno. U čemu je tu problem? Znači vi kao sekretar eparhije Bačke možete na sajtu Srpske pravoslavne crkve da objavljate takve stvari. Naravno, i sada imate pravo... Na sajtu da objavljate to nije tačno. Na isti način komuniciramo. Dakle, kada vi možete nama da pišete netačne stvari za koje čak i ne proveravate, mi valjda možemo vama da pišemo tačne stvari koje su svima poznate. Ako vam to ne odgovara, vi možete da isto na vašem sajtu, vašem dnevniku, vestima, šta već radite, da kažete da mi ne govorimo tačnu stvar i da to potkrepite dokazima. A možemo i mi. Vi ste sada zabranili našoj televiziji nama dvoma kao građanima da uđemo u portu crkve, nisam da zabeležimo ja. Obeležavanje godišnjice rata. Nisam vas zabranio ja, zabranila vam je eparhija Bačka, to je velika razlika. Zbog vašeg načina izveštavanja o crkvenim događajima unutar eparhije Bačke.
Zašto vi o tome niste obavestili, na primjer, pisanim putem našu televiziju? I vama nije zabranjeno da, pa niste se vi ni pisanim putem obratili da dođete. A zašto? Da li si iko od mojih kolega obratio pisanim putem da dođete? To se vas ne tiče. Možda jeste, možda nije. Ja znam da nije. Otkud? Vaš kolega je sada pravio selekciju, pitao je ovdje na ulazu iz koje ste televizije. Ja sam mu rekao, televiziju naravno. Delta, Novosadsku ste pustili, televizija N1 nema šta da traži u portama Srpske pravoslavne crkve na toj teritoriji Eparhije Bačke. Tačka. Ako vam to nije po volji, vi volite, žalite se. Kome da se žalimo? Izvinite, vama koji ste nam zabranili vodovoda, ulaz. Možete upravi vodovoda, možete da naći neku drugu instituciju. Oprostite, da li jedno crkveno lice ovako može da razgovara? Kome da se žalite? Ja vas pitam, da li jedno crkveno lice ovako može da se obraća? Pa da li vi možete da se obraćate meni na taj način? Vi se obraćate sada građanima Srbije. Ne, ja se vam obraćam. Vi se obraćate delu građana Srbije. Ja ne razgovaram sada sa građanima Srbije, razgovaram sa vama lično. Meni lično? Jeste. Vi i ja se ne poznajemo. Pa što, o čemu onda pričamo? Pa zašto mi onda se ovako obraćate? Pa zašto, ja vama ako se mi ne poznajemo, uradila? Pa što sam ja vama nažal uradio? Ja sad vas pitam, da ne pošto ti dozvam da obavim svoj posao. Ma vaš nalogodavac, vaš poslodavac, može da se obrati Eparhiji Bačkoj da traži da vi dođete dobiti na vaš posao ovde i opet će dobiti negativan odgovor. I opet stavljate u neravnopravan položaj, budući da niko od kolega nije morao da vam se obraća. Postoji neravnopravan položaj. Kada vi budete se postavili prema svim građanima Srbije, uključujući one koji veruju u Boga, ravnopravno, onda možemo da pričamo i o vašem statusu. Da li vi sada ravnopravno posmatrate sve građane Srbije kada nama zapravite? Naravno, naravno. Pa niste vi građani Srbije, šta ste vi? Svi građani Srbije. Vi ste smo jedini građani kojima ste trenutno zabranili da uđe u naš prostor. I šta je to problem? Ovo je privatan prostor. Vi to ne vidite problem. Pa ne vidimo, je privatan prostor, nije državni, nije javni. Ovo je privatan prostor. I to je jasna stvar. Ako ja kršim zakon, izvolite, probajte da uđete. Ako ja kršim zakon, a vi uđete, pa da vidimo ko krši zakon. Šta ćete raditi ako mi sad pokušamo da uđemo? To je, izvolite uđite. Ako mi sad ne kršite zakon, izvolite uđite. Kakav zakon kršimo ako uđemo u portu crkve? Objasnite mi samo to. Jednostavno, porta crkve je vlasništvo crkve. I nije prostor u kojem možete vidjeti da se ponašate. Ulazimo na privatni posjed bez dozvola. Naravno, naravno. Da li ja mogu uđeti kod vas bez vaših poziva? Mogu ili ne mogu? Ne mogu. Vi ovdje niste dobro došli. Ja sam slav. Zbog vaše ponašanje. Promenite ponašanje, možemo ga razgovarati. Vaše ponašanje je vrlo uzorno trenutno. Hvala vam, doviđenja, prijatno.